Treću godinu za redom radničke sportske igre u Novoj Varoši okupljaju veliki broj učesnika koji svoj sportski duh pokazuju takmičeći se u raznim sportskim disciplinama. Tako je bilo i ove godine u proteklih desetak dana, pa su tako na kraju proglašeni nagrađeni najbolji. Pobednici uvek slave i nemaju mnogo vremena da podele prve utiske, ali na kratko smo čuli komentar Radisava Tatovića, trenera ženske odbojkaške ekipe Prosvetarke, koja je zauzela prvo mesto u toj kategoriji. Naravno da je bilo teško, ali uspeli smo nekako. Finale kao finale teško, protivnice odlične. Želeo bih prvo da pozdravim svoju ekipu, onda je ekipu protivnica koje su nam omogućile da pokažemo koliko smo mi dobri. Naravno da sledeće godine, očekujemo. Naravno da očekujemo pobjedu sledeće godine i pozdravio bih publiku koja dolazi u sve većem i većem broju svake godine. Pozdravio bih i organizator ove manifestacije, nadam se da će još nekoliko manifestacija uz ovu, znači za ovaj naš mali grad, omogućiti, tako da jednostavno i sve krene u ovom gradu. Može se reći da su ekipe Prosvetarke bile jako uspešne na ovim igrama, pa su tako zauzelo prvo mesto u fudbalu, košarci i odbojci. Kada je u pitanju muška kategorija, ekipa Limskih hidroelektrana zauzela je prvo mesto u fudbalu, dok su ekipe Policajac pobedu odnele u finalnim mečevima košarke i odbojke.